Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Lola. Razmišljao sam se istinski da promenim sa botlena na džanglu, zašto sam toliko besan koliko autofilovanih džanglera dobijam u posljednje vreme. Ali ćemo ostaviti na botlenu. Ostavit ćemo na botlenu, igramo trenutno na smurfu 300 poena. Znaš da bi mogao nekog blitzcranka danas? Danas osjećam neki blitz. Ne znam zašto. Ne znam zašto, ali istinski osjećam nekog cblija. Ali, da vidimo, da koliko treba uopšte poena za Grandmaster, brate, zaboravio sam uopšte. Toliko imamo official mečova u posljednje vreme, znate da igram... Igramo, ja mislim, četiri dana officiale, brate. Baš sam ono, pregoreo, brate. Mislim, nisam pregoreo, ali kao baš, kao igramo mnogo. Če, gde je cut-off, brate? Ne želim da uđem, ali dobro, oko 700 poena je Grandmaster. Malo plus, kliknuo sam party pre. Nije da mi kom baguje, nego... Rito Games. Krompir od klijenta. Koliko dugo nisam igrao ove, brate... Clash, ne znam, Clash je onako izgubio mi je nekako, ne znam, rank timovi su bili toliko bolji, brate, ja ne mogu da vam objasnim, rank tim je bio, onako, znojim se sa timom svaki dan da pobedim, razumete? A Clash mi je ono, tri gejma, nema ono dugotrajni osjećaj na mene. Šta je, rekao sam Blitzcrank. Sa Kaisom je dobar Blitzcrank. Vidjet ću. Sada svi igraju ovaj Static Shiv, brate. Znači, evo, ako ste sad bilo, ona igra tada i carry, bukvalno mid, bilo šta, Static Shiv vam je gotir trend. Ne znam. Ne znam kako ljudi da ono, ne ljudi, ali... Kako Riot ne skonta, bukvalno imali ste pro gameove gde je Static Shiv uradio, ne znam, brate, 7000 damage na heroja. Ček da vidim, sad ću nađem, brate. Uradio je... Ne, nije taj. Ne mogu da nađem, ali uradio neke bolesne brojke. Ova, Static Shiv LeBlanc. Static Shiv LeBlanc, ej, igraju fulla, ne AD, ali kao AP. Ali uzmem Static Shiv, ja mislim Lich Bane. I, šta još? Šta još? Neka random, neka, ne znam, neki, ne, random, nebitno, Rageblade, lupam, ne znam, još neki item. I to je toliko broken. Znači ovo je nerealno, je. I neće da hotfixuje to, by the way. Znači ne žele, brate, ne žele... Kako se zove onaj šar? A, Nautilus, brate. Šta da igram sa Kaisom, brate? Šta da igram sa Kaisom? Evo, LeBlanc, naravno. The Dawn has arrived. Ajde, ono jedno. Kako se... Ne mogu da veram, brate. Ko da sam lajkovao to i... Ne mogu da nađem. Ali... Nije ni bitno toliko.
Ali vi sad da neka bruka brojke jerate. U pro playu, znači ne ono u soloku. U soloku, znači, razumete da vi sa svakim itemom možete da napravite bolesne brojke. Ali u pro playu, unplayable, brad. Možda ću morati da banujem umjesto Katarine LeBlanc trenas. Možda ćemo morati da odemo tu rutu. Tu rutu, brad. Da... Ajde da vidimo, sad ću, nadam se da nije toliko broj, ali brokin je sigurno, samo ako je velik dobar. Humanoid, ne znam... Ne znam koje ime, mislim da je humanoid da je igrao... I samo da je... Voštio lik. Al voštio, brad. Ono nije bilo humano. Tako da, ako igrate mid LeBlanc Stative Shiv, šuri trenutno. Kakav je ovo ward, Tebra, kakav je ovo ward? Trebam čuvam svoj ward, ne može bas. Da ga nisam vidio bot brzo starte. Belo može ga invadu, ali... Znači... Dosta mi više oče, mi imamo Azira top, on možda i treba startuje bot. Ovaj Aziri, ili... Znači, ovi pikovi ludi na topu, ili 0-15 ili 15-0. Ne postoji ništa između. Znači, nikad, ne postoji 5-5, ne postoji 2-2, 200 farma. Postoji 0-5 ili 5-0. A mi smo na botu, ne znam, Kalista, ako ode behind je baš loša. Ali ako ode ahead, naporno je mnogo. Mislim, na od Kalista su dobar kombo, nije loš. Mislim da ne... Da. Super. Kažem. 0-5 it is. Mislim ovako generalno sa Kalistom ide. Da samo... Vinu je level 1. Ovo je zapravo... Sad kad sam pogodio nakon ovo Q je loš trade, ali... Nemoj još, nemoj dalje. Dosta. Daš mu little tempo. Bio je zapravo dobar trade, pošto Kalista nije mogla trade da je back na nas. Okej! Pomogao bi jungleru, ali ima 100 healtha lik, brate. Pa šta da ti nam, gledaj koliko si, imaš 110 healtha, brate. Da je full rotirao bi odmah. Treba mi level 3. Nadam se da Belvet nije uzela goleme njegove na timing. Nije dobro. Au, zaboravio sam da ovaj hero je broken, brate. Ali naravno, ne znam kako su se potukli onoliko jako i još uvijek ima flash, to mi je malo čudno. Ček, što je ovaj pingovo svoje, on je bukvalno ubio Belvet, bukvalno niko nije mogao da ga invaduje, ne znam zašto sam ja se pomerio ovdje, ja sam glup. Ček da mutiram sve. Sad sam izgoreo, brate. Ever
Bukvalno ubio džunglera, nisu mogli da ga invaduju Kalista naut, mislim mogli su, ali bi izgubili previše. Ali me izbitao s pingovima. Beše das. Moramo pustimo da ovo bounce back u nas. Ne znam, želim da pinkujem ovo tu. Našao sam je. Ward tu. Pazi, nemoj, molim te da mrš. Ovo je nemoguće. Dobro, ima ga, nema se, najjači si lik. Ne. Nije dobro, ali nije ni loš, ajde. Mislim, nije trebao da umre, ali ubio je bar mi jedan za jedan. Rotirajte, zato što Camille je dobra u... Camille je... Treba samo da swapuju matchup, ne znam zašto ne žele. Neko će morati da dropa jedan wave, ali to se u solo queue neće da urade ljudi. Iako samo dobijete, razumeš toliko mnogo. Zašto sad onda oni moraju da rotiraju, vi ćete zapravo dobiti u budućnosti jedan wave. Ali to ljudi ne žele da urade. Buraz, molim ti, idi top. Gle, bukvalno ti ćeš izgubiti taj dva viva. Znaš, neverovatno mi je, vrat. Tvrdoglavi su mnogo ljudi, ve. Šta radiš, vrat? Ne razumem. Ma, ovo je lik je mentalno bolo. Skoči Kha'Zix, please, ranije! Skoči ranije, what? On ima ghost. Ali samo je trebao, kad sam je stanovo, trebao je skoči samo, ne da ga pusti da, ja ne mogu verovam, brad. Što komplikuju ljudi, brate? Bukvalno Kali... A, ne znam. Ne sam se nerviran previše. Mnogo sam shvatio da su posljednje vreme baš na streamovima, brate, previše besanima. Čekaj, upaljam klimu, brate. Sad sam počeo sam na streamove, kad donas uvijek ponesem daljinski, brate. Uvijek sam zaboravljao pre. Imaju... Dobre. Ali još ovog mora da poštaš, pošto imaju... Pa, moramo da blidujemo, ne znam, red. Baš je mnogo naporno. Mora da krvarimo. Ja se healujem još uvek ovde, WTF? Nisam znao to. Mislio sam da sam istrelovao, ali izgleda da nisam istrelovao. I must not fall.
Polako, jel ima... Aaaa! Nema šanse, brate. Nema šanse da ona nije ultovala ranije, brate. Šta? Nejasna mi je Kajsa. Mislim da samo ne zna šta radi. Al dobro. To znači da roamujete. Kada vaš AD carry ne zna šta radi, to znači roam. Dolazim. Ulti? Ne, on... I ovo ide isto, ide static shiv. Ne, ali ovo, ko da me trolili? Ko da igram sa ono NPC-em nekim? Kad ima ulti? Za 40 sekundi možemo dolinama, pošto ćemo imati cleanse... Cleanse gap. Ja bi iskreno išao već ovde. Ali viš, moja likuša ne udara uopšte. Samo nastavi da udaraš i ub... Znači... Samo treba da udara. Samo treba da udara, buraz. Le, šta je ovo, brate? Znači, moj lik samo treba da udara... Lik... Znači, držim ga ono za noge, brate. Držim ga za noge, bukvalno ne može lik se pomeri, brate. Evo, svaki put kad krenem ka topu, situacija je užasna. Moram samo sa Kha'Zixom da idem i da se nadam najbolje. Evo ga, ima static shiv. Čak, ovo nije ona. Ja bi buraz... Ne multi, dobro, ako ne multi, ono teško. Ovo game je gotovo realistično. Gle, gle, gle. Ti ih imaš sad? Jel ih nema? Stvarno? Stvarno ih nema. Bukvalno su sve pobacali na mene, vrati. Bio sam fazan, ok, lagano. Znači, ono, lagana priča. Skoči, pa gledaj, ali ljudi... Ljudima kasni mozak sekunda, brate. Jel vi vidite ovo? Znači, nemojte me sprdate, nisam lud, brate. Stvarno nisam lud. Ljude, kasne sekunda, brate. Šta je ovo, brate? What? Tebe, igramo 300 pojena Masteru, ne igramo Silveru, brate. Ovo je samo Pyke, Brand, Blitzcrank, Angle, neću igrati više ništa drugo. Nema šanse. CC-ujem ljude, brate, samo treba da kliknu na njih. I ubit će ga, brate, i likuj ne, ono, ne znam. Sačekaj malo, ljubite, brat. Nemoj umraš pre nego što, nemoj, molim ti.
Bukvalno lik umre svaki put kad sam taman da dođem, brate. I... Svaki, kažem vam ovo... Aha, zašto sam ja, brate. Please surrender, ajde surrenderamo u 15 minuta, molim vas, ne želim da igram ovaj game. Molim vas, ne postoji šansa da pobedimo game. Ne, a sad je dobio jedan kill i sad neće htjeti da surrenderu, da pazite šta vam kažem. Kaj sad neće htjeti da surrenderu? Ne postoji šansa nikad da pobedimo ovaj game. Gledaj sad, ovo Kajsa. Sad se ovaj drugi bude. Talon, jes, evo ga, umre Talon, a još jedan. Chosen of the sun. Enemy rampage. First light approaches. Neverovatno je, bro. Ha, ona nije bila to. Vidim, problem je što nema ko da zaustavi Camille, brate, na sajdu. Sad je prefidana. Azir ne može da je ubije, Talon ne može da je ubije. Talon i Kha'Zix ne mogu da je ubiju, pošto će dobiti, brate, drugi item uskoro. Mislim, može sad je dobio ovaj Soma Golda Shutdown, možda može da je ubije, ali... Preteško je još uvijek. I Kalisto je baš teško ubiti. Drake za minut, ali ne možemo ga kontestujemo. Ne znam, kažem vam, Camille možemo ljubimo samo nas četvoro, brate. Prema da nas face check ovdje. Kha'Zix preskup, nema, ne, ali viš, ne slušaju uopšte. Nemaju osjećaj, brate. On dolaze, on sad, i šta sad radimo? Likuša pobegla tri put već. Samo ako je glupo, ona jeste zapravo glupa, brate, ja ne mogu veru. Ne dobijem ništa. Ajde da subi ovdje komačiće, brate, da surrenderamo, brate, brzinski. Mrzim kad igram ove nepobedljive game-ove, brate. Baš ne volim, brate. Opa. Camille zapravo možda ima negativan IQ i možda možemo pobediti ovo, da? Ok, Talon ima još manji. Talon ima još manji, da? Pogledajte, već 2000 damage-a napravila, brate. Shut down.
Dobro, vejstovali smo ga, Cleanse plus smo ga ubili, to je mnogo dobro. Kad tako neko glup umre... Molim ti, znaš kako ćemo sačekati Camille, neće znati gde je, brat. Glej ovo, kakva se čekuša, brate. Al... Jel ja nemam tim? Ha, on uskoči kad ja umrem. Kad ja umrem, on uskoči. Pa to je logično. A ovo je egzosto isto na kraju teamfajta. Kad je bukvalno već teamfajt odlučen da ćemo pobediti ili izgubiti, onda ovi, a kaj to je od Azira isto. Veoma logično, surrender ovaj game odmah, FF, instantly. Molim te, brate, koliko mrzim da igram ovakav game. Neću u život, znači igrat ću sad ja kao ove pikove, brate. 1-8, da imam onako glup lane, na meni je da iznesem, ako izgubim, ja sam totalno izgubio. A ne ovako da se migoljim, razumeš, dok me ubijaju. I da samo znam da sam izgubio, igram game od 40 minuta, koji je zapravo 15 minuta. I samo moram da igram, onako, bukvalno ko teroristi, brat. Ne daju mi da izađem, brat. An ally has been slain. First light approaches. Your turret has been destroyed. Da sko... A nema skok porovat. Nema mene dobiš. Aaaa! Kako je Kai'Sa dobila quadra kill od svih te, bra? Od svih je Kai'Sa dobila, bra. Neee, a ne tako, brate. Ne tako je da mi dođuješ. I šta? Mi smo ladno bacili ovo, ali mi smo bacili. On hoće pentakill, brad. On flashu u Camille melee range. Ja još uvijek nisam minjona napravio, brad. Ali znaš da ne, kažem, niko ne može da zaustavi ovo Camille, brad. Jedino ako ja chain CC-ujem sa ultijem i to je klimao, da klimavije ne može da bude. Moram ugasim klimu. Smrzavam se, druže. Gledaj, ima 100... Gledaj, svako nas gubi u farmu, brate. Znaš, nekad morate samo da... Znate kad je vreme, brate. Gledaj, mogu minjona da uzim. Nemoj tako da preživiš. Trebalo bi ga ima. Nema ga. Nema ga, znaš da ga nema, nema ga. Molim te. Ever vigilant.
Dolazi tata, bežite svi, brat. Znaš, i sad, game od 15 minuta, moram da igram, brate, 26. Ok, morat ću još više da igram. Morat ću očigledno još više da igram, brate, game. Koliko, ovaj item, znate koliko je broken? Sa Samirom, brate. Sa Samirom. Zato što Samira baci ult i dobije ovo reset i ne možete da je targetujete. I samo unkillable, brate. I nisu popravili taj bug. To jest, ne znam, možda su sad popravili, ali to mi se desilo pre 3 dana lik, brate, ne mogu ga ubijem, brate. Dobi jedan kill i samo nas ubije sve, so petore, zašto untargetable je, mislim, sekund i pol, tako. Da, sekund i pol, dila ulti, brate, samo vas ubije sve. Ne možeš da ga stanuješ, ne možeš da ga CC-uješ, ne možeš da ga pomeriš, razumeš, no kapuješ, ništa. Da vidimo, LeBlanc koliko damage-a dilala, 5000, malo. 5000 za 20 minuta, šta? Samo od jednog itema. I to je pasiv itema, ne kao, brate, ono da... Ali to je AP damage, ona je... Ne, ne, ja ne mogu vjerom, iznervirao se. Što je da, omen. Omen, bukvalno niko nema critical, Isuse Hriste, da li je stvarno otišla omen, brate? Critical strike, 20% del, ova nema critical nikakav. Ošišala ga, bro. Nije samo njega ošišala. Ošišala i mene, bro. Nema pomoći. Koliko dece ima. Odličan prvi game. Ja mislim na ovom akauntu sam izgubio, mislim, 7-8 game-ova za rem. Znaš da mogu pobedim game kako god da se okrene. 2-11, odličan lik. Morat ću, banovat ću LeBlanc od sada, brate. Ne znam. Pošto ovo baš nerealno, da li došli izdilalo, razumeš, 7-8 hiljada damage-a sa jednim itemom. Znači, fjumujem bukvalno. Samo igram svoje heroje, brate. Random, igram Pyke Brand. Pogledajte match historiju, mislim. Crveno, opa, dobio sam jedan game, bože moj, šta je bilo? Crveno, ne, ovo je remake, sad dobio sam neki game, šta je ovo, brate?
To je ovo, brate. Nemoj, kad kliknu moj rankit, zabode ceo klijent, izvini, brate, evo, gledaj, 0.55, izvinjam se, izvinjam me što sam kliknuo da vidim nešto, brate, u klijentu, samo mi daj da igram igricu. Zabolo na, razumeš, 15 sekundi, brate, izvini. Preterao sam, zaboravio sam da klijent može samo, razumeš, jedan klik po 10 sekundi da kontroliše, ako kliknute dva puta po 10 sekundi, je već tu, ono, nastaju problemi. Tu nastaju problemi. Hvala. Bar nalazi brzo game ovo, to moram da priznam. Brzo našlo game. Prvi pik, Brand, buraz. I banujem LeBlanc. Uskoro izlazi nova sezona The Boys. Ako niste gledali serija The Boys, banger, iskreno. Onako o super herojima je, vrate, baš sam se pozitivni znali, ja ne gledam serije, generalno. Volim, to sam, baš sam pričao sa drugarima. Da ljudi, op, ajde. Zašto mi nekako anime bolji, ili onako serije od 20 minuta? Bolji su mi zašto to mi pred spavanje, ogledam jednu, dve možda i spavanje. A nekako filmove ne mogu da, moram, filmove moram da gledam ono iz 2-3, brate, sedenja. Ne mogu da ih ogledam tek tako. Nije mi to to. Ne znam, baš mi je naporno da gledam film, razumeš, ono, sat i po vremena. Do you play something useful with my champ, please? Do you play something useful with my champ, though? To je bolje pitanje, brad. You think? Bata stvarno misli da je glavni lik, da ću ja oko njega, brate. Da ću ja oko njega da gradim svoj tim. Bura, za ovo ljudi što mi pišu, I just wanna play Brand, bro. Please be quiet and play your game. Bukvalno nemam problem s tom, samo čuti, brate, igraj, molim te. Au, kakav slepac nije acceptovao. Kakav slepac nije acceptovao, bro. Sigurno ću da te prihvatim, bro. Evo ti jedan blok. Jedan blok, brate, lagani, bro. Kažem vam, ljudi misle, brate, da ja ću oko njih da gradim, brate, ono, svoje heroje. Nemam šta pametnije da radim.
Da, LeBlanc, brate, banovan. Phil Preftop, je li ovo džangler, brate? Naravno da je džangler. Naravno da je džangler, verovatno neće teti da dođe. Top laneri imaju... Top laneri, Yad i Carry nikad ne dođu kad dobiju džangle, by the way. To zapamtite. Ajde, Carry obožavaju da igraju Gravesa i Lee Sina iz nekog razloga i misle su dobri njima, a beskorisni su. Uvek. Karma, ćemo pajka nekog, brat. Igra Belvet, super, brat. Brzo, havaruj šta hoćeš da igraš. E, mogu samo da znam, brand ili pajk, da znam šta da pikujem, brate, please. Ovo, zadnju sekundu ćemo čekati. A ono hoće da se opuje. Ne znam. Ne znam. Sigurno ću sa Sivir da igram pajk. Kakav slepac, brad. Mislim, ovaj matchup ne bi trebao da je dobar za nas, ali znate šta, ja sam predobar. I izneću ovaj matchup. A, Boraz, šta je ovo? Upali smo u te lobije, rate, da se samo dođe. Sad će sljedeće dobro. Ajde. Hoće LeBlanc da pikuje? Ajde, ostavit ću mu... Ne znam šta da bam, banovat ću Dravena. Ne volim prvi Dravena da igram. Možda je problem u tome šta banujem. A naravno će pikuju LeBlanc, šta sad da igram? Daj mi Brenda, Boraz, nek me ubija lik, šta? Previše sam iznerviran, brad. Kako je ovo, zašto nisam banovao heroja, zašto nisam banovao, brad, zašto sam tako lud?
Samo mute lagani, brate. Ne možeš s ovim ljudima da se priča. Blitzcranka izvati. Aj, ali ovi ljudi što pikuju zadnji sekund tebra, ni ne pikuju. Restartovat ćemo, bro. Restartovat ću mi banan LeBlanc, brate, ne zanima me. Koliko sam, znate da sam instalirao sam onaj EA app neki i da bi igrao, znate, Star Wars Jedi Fallen Order, ne Fallen Order, nego Jedi Survivor, izvinjam se. I brate, skidam i ono, onaj klijent je toliko sme, bura, Riot Klijent V2. Toliko smeće, brate, ja ne mogu da verujem, brate. Ne mogu verujem da ljudi plaćaju, brate. Ja ne mogu da verujem da... nisi svesni koliko me kompanije, brate, nerviraju. Kad imaš toliko novca i kao... I kao... Ne možeš da imaš normalno... Znači, Steam, ona Dota 2, koja je realno, mislim... Dobra je, ali nije popularna kao LOL. I Riot je ono, triput... Nisu, mislim, nisu ovaj, nemaju ono, Valve, mislim, imaju Valve Money, mislim, Tencent. I guess, ali kao Riot Games, kako ne mogu napraviti klijent, sličan barem kao Dotin. U Doti, bukvalno, ti možeš da uđeš, znači u klijentu si konstantno i možeš da ono alt-tabuješ u klijent, iz gejma. I onako gledam, brate, kao, kako... Kako ovi likovi koji, razumeš, ono... Su ništa spec, imaju sve bolje od nas. Izvini, brate. Šta da igram, brate? Šta da igram? Rakana, evo igraću. Daj samo da igram, brate, nešto. Ako pikujem Brenda, dođovat će, brate. Moram čekam 10 dana za game. Ne da mi se. Ste zadovoljni sa Rakanom? Nemoj Jasuo. Ezreal, ja sujem Tristano, Master Yi, fuj, brate, fuj! Da imam Lulu, bilo bi okej, ali fuj ovako.
Pa, mislim da lošiji team komp nisam mogao da uzmem da sam izabrao. Da sam ga onako... I ovo je game koji se ne dođe. Da sam birao The Tankman. Čekaj da vidim, brate, da li je lik auto... Idem s Tankmanom. Lik je Haverov od Ravena. Čekaj, The Tankman zapravo je AD Carry Main. Pakao. Pakao. Znaš da ću početi LeBlanc support da igram. Leba mi, brate. Static Shiver, zvuči to broken malo, zar ne? Znači, magije vam dealuju damage. Još basic. Šta još? Šta je sljedeće? Da me pogleda lik i da me ubije, brate. Kažem, sad na svemu buildujte Static Shiver. Baš je ono nevjerovatno broken. Zašto ape ratio, ne znam, oni... Riot voli da stavi tako kao da budemo, da ljudi budu kreativni. I kao, i stavili su AP ratio na pasiv, Static Shiver. Zašto bi to radio? Šta, koji, Static Shiver je pre bio item koji bio top, iskreno. Baš je nice bio, Static Shiver u Infinity Edge se išlo tako nešto, ili Rapid u Infinity Edge. I brate, će da znam sweeper. I... Ne znam šta pokušavaju, brad. On može da backuje... Ne to! Beš. Ima prezdi atak. To je malo... Lane vam je dosta teži, ali ako preživite, lane je mnogo bolje. Tako da... Nije strašno. Level 1 nisam siguran da pobeđamo, zapravo... Mislim da hard ne pobeđamo. Evo stvari, vidjet ćemo. Ali mislim da startujem Q i čekam level 3. Su nas invadovali, šta je ovo? Buraz, mnogo sam paranoičan. I will make them dance. I will make them hear. Ovo je WE. Generalno želite Q. Za sustain, ali nas nije ispokovao ništa spec, tako da... Nije gankable, zato nisam otišao, ali nije ni gankable on. To je problem. Ali ima je, brate, šta. Mogu skočiti na njega, ali... Viš, samo će da baci. Možemo manu da mu potrošimo, ali ako je pametno, samo će da mi double-uje. Ovo sam mogao da dođem lagano.
Gotta get myself hyped. Okay. One, two. Woo! All right. Nema šta ovdje se gankuje. Už ga razbio je. Mislim, ovo Mastery da full clearuje i vi da full clearuje dobro za nas, zato što Mastery mnogo bolje scaleuje, a ovo je samo da ne umre ovdje, a umreće sigurno. Nema, I can't jump, nemoguće je, brat. Mogu manu da mu potrošim i to je to. Ba, Tomaš je žbun, a ne mene. Love is supposed to hurt. Ecstasy needs a little fear. Opa. Si vidite, ima dva kukije i 190 mane. Čemu napišem? Viš. Sada će to da uradi, ali ovo je dobro, da mu vejstujem manu je okej. Kad ja imam puno manu. Ali trebalo bi da nas gankuju. Uskoro, ali mislim da samo ako imamo double smo lagani. Oni nemaju sad E. Ne mogu da ispoštuju. I da hoće. Okej, Lane, vinamo 10 minjuna. Znaš, ne može bolje, ne može da kaznim to ovakve... Lane-ove. Dosta je teško, mora onda pogreši, mora onda bukvalno E u vas da ode. Što redko ko će ići, brat. Jedino moj AD carry, moji Ezreali su jedan autofilovan i skaču odmah, brat. Odmah onako, na suvo. Uvek otvorite mid, vidite šta se šavade. Prvi sam tu. Nice, huge. Oh, ili Chroma je sa Yumi, razumeš? Uzmete sve wardove, znači uvek želite, kad imate, pogotovo igrate protiv Yumi, želite samo pritisak na mapi da držite, znači ovo mora uvek da imate vision tu. I prvi ste na roamovima, pošto Yumi spora, pošto nema boots, nema ništa, mačka je. I jednostavno je out roamojet, tako pobeđujete game. Sam zabao. A, u zmaja je čizovo sa lepac prljavije. Ispušamo i lagani smo. Uuu, možda je ovo loš, ovo je loš. Vidio sam čim je počeo da je loš. Ali vidite, ovako pobeđujete, roamovi, ili da ih divujete, ali nemamo baš dobre dive heroje, imamo Rakan, mislim Tristan nije loš, ali... Ne, op, ali ne možemo.
look right, got my moves right. Time to show it. Please. Moram da mutiram pingova. Mnogo me nervira kad neko ne zna kako ide matchup. Ovaj lik prvi put igra i samo žele se tuče, brate. Žele se tuče, ono... Iako je lošta je, pošto samo evo ovati pobeći. Ne zna kako pobeđujemo game. Znači ovako, ispušavamo, uzmemo jedan play. Odamo i izromamo. Možda dva play, zašto ima E? To? Viš, tako pobeđujete game. Ne, brate, kroz... Da ih ubijete. Ga imamo 30 miliona više, nije baš 30, 20. Tako pobeđujete game, a ne, brate, na... Na silu, ono. Nice! Kako ih ovaj ubije 2 na 1, a ne može 1 na 2? To je kako ih ubije 1 na 2, a ne može 2 na 1? Kažem, ova... Ilaoj... Najsumnjiviji heroj, to je sas heroj, brate. Ne znam. Heroj samo odjednom ubije 1 na 2... Mislim da je beskoristan, a nekad je prekoristan. Ne znam, samo ovako zažmurim, ne gledam šta se dešava na topu kad igram sa Eloy i uživam. I nadam se najboljem. Ovdje se ne pokazujete nikad. Možda sam se pokazao zapravo. Ali sad imamo Kraken, možemo na čizom, možemo još jedan play da uzmemo na keca. Vi bi trebalo da ide ka nama. Ali ako oni idu na nas, mi pobeđujemo. Znači, to je ono... Dobra stvar. Daću mi jedan plate sam da uzme. Viš, vidite kako je, brate... Aj skoči, molim te. Aj skoči, molim te. Ne ti da skočiš! Sorry? Pa ako je ovako boosted, Ezreal nije iskoristio ni jedan summoner spell. Se vidi što je Mastery uradio, Q-o je V-ulti, to je bilo prljavo, bro. To je bilo baš prljavo. I vidite kako se otvori game, mislim ovo je lepo, mislim Ezreal samo nije reagovao dobro, taj skok bi trebao samo da bude bufferovan sa njegovim skokom i Ezreal baci double Q na njega. I... Trade je gotov, vi ste izgubili, nemate double-ove, sad možete ono, mogu da vas gankuju 20 sekundi i ništa niste uradili. Ali Ezreal, naš, kaznite ga, bukvalno lik nije reagovao, ovo je, ja sam iskoristio najsporiji ult E double-ove u životu, nikad sporiji nisam ovo uradio. Zašto gledam, je lik ne bacaje, ne li imao je, mora da imao je, brad, ili sam ja istripao i da je bacio, ali nisam vidio. Op. Ne umre. Nisam treba isprati masterija. Treba prestojamo, feedujemo ovog lika, buraz. Prestoji, daj budete, brate, rambla. Bukvalno postoji jedan heroj kog ne možemo daj budemo, rambl, brate. Ezreal može, Yasuo može, vi može. Yumi, super. Samo ne rambl. Prestoji ga daj budemo.
Damn it, Zion, where are you? Your team has destroyed it. Ne, znači, nije toliko strašno. Bude, zaboravim s vremena vremena koliko Rakan zaba. Oni nam jedan plate nisu uzeli, mi smo njima 15. To boli, vred. Nemaju wardove. Pazi, ovdje bi trebalo da je lik. Jel to failovo lik? Ali je flashovo svaka čast. Znate koliko je to težak flash? Bez prdnje, to je baš težak flash. Da je flashovo odavde ovdje, doktorski. Još uvijek je mrtav, ali ono. Ko je to rekao? Let's make fireworks, baby. To u životu nisam čuo, vrata, da neko rekao. E, gdje ti je flash? A gdje ti je flash, bato? Juu, kako sam te... Nisam trebao ward, trebao sam wardan nakon što umre ovaj minion. Da mu skinemo malo stakove. Don't leave nothing. Bring it all. I'm gonna burn this place down. Rampage. Then help them build it back up so I can burn it again. Your team has destroyed a turret. Stavim ove wardove i mogu idem topside. Dobro. S ovim Heraldom bi mogli da završimo game. Ovo ward je mnogo dobro, na primjer. To želite uvijek da i, pogotovo u lower elo divizijama, ako oni ne znaju da je ovdje ward... Mnogo je naporan. Zašto dajem vam ceo vision, da li ide dole, da li ide levo, u kojoj su strani džungleri. Mnogo ga se teško tarasiti. Mislim, ako ne znate da je tu, zašto zaboravite, uvijek mislite da je... U džungli će neko da warde, ovdje, ovdje, znaš, u žbunovima. Mislio sam da će mu trebati pomoć. Ali sam mislio pogrešno. Kako sam ih uhvatio! Čekao sam Yumi da nestane. Ajde baci Heralda vrati da završimo game. Ajmo ga završimo, brat moj. Uf, imam shield uskoro. Nemojte ovo sad previše. Udarite sad ovaj zašto će gubiti Herald. Završi. Ne, molim vas. Dobro je.
Mrzim kada zato onako ne završim i likovi, likovi se kako da igraju let finale, brate, ono, ne, neće da izgube game. A moji bi surrenderovali već 5 puta, brate. Okej. Plus 26, može prođe. Brzinski, brzinski LP. Daj jedan aram. Daj još jedan aram, brad. Ka, ali da mogu, mogu da napravim neki progres. Uvijek pobedim, izgubim, izgubim, pobedim, pobedim, izgubim. Daj po, dve pobede za redom, ili dva poraza za redom. Nešto ta dva. Nemoj dva poraza. Bolje pobede. A mora ono da se ide, brad. A šta ste danas naučili? Static Shiv, najbolji item. Daj, nemoj se ovako. Daj, nemoj tada. Može. Sigurno. Lik koji nijednom nije, brate... Ćemo ovako nešto, a? Daj mi grudvicu. Grudvica mi je zanimljiva. Nemoj to, brate, kad dobijem dobro heroja, sad ću dobijem, brate, smeće neko, sigurno, sad ćete vidjeti. Sad se dobije neko smeće, bre. Ko dođuje arame, buraz? A od svih stvari arame da dođuješ. Aj, solo queue, razumem. Zanima me da li da idem na onaj The Flash, brate, film. Video sam, brate, kažu da je okej, ali ne znam. Morat ću se raspitam još više. A kažu kao da je okej. Mislim, što onaj njihov glavni glumac radi? Mora da je šurilica, brate, o buraz. Aj, da, da. Ja sam lepo rekao. Ne, daj malo feta, daj malo feta. Daj malo fajta, bre. Ma ovako ćemo, neću buti. Sorry, buti... Bucik je dobro legno, brate. Dobro legno, bucik je. Zarasao sam malo, morat ću se obdim uskoro. Koliko mi je, brate, bolje... Kad sam dobio bradu, bolji mi je život bio samo. Samo je bolji život. Neko se osjeća muževno. A i ružniji sam dosta bez brade. Spasilo me. Spasilo me. Velikog nosa. Šta, da idemo full up malo. A, realno, ovo je aram, buraz. Neću sigurno ići tank. Neću sigurno tank.
Ajde, 100% smo, šta se čeka? Okej. Da li mi treba mana? Da vam treba. Prodat ću, u najgodan slučaj, ako mi se ne bude htjelo kupovati, prodat ću. Dođi ovdje. Uuu, dijelo mi je dosta damage ovdje. Ne. Ti. Nijedan kill, ova Viego kasa, brad. Okej. Okej. Tera. Kako ne ubijam, Buruz, mi ih stompamo. Okej. Kako kasam dobro, Buraz. Ušao sam u Matrix, vrat. Znate što mi si igra u posljednje vreme? Left 4 Dead, ne znam iz kog razloga. To je toliko dobro i tako odigrano, svaki ono oko dve godine se setim, brate, i nateram drugare da igraju sa mnom. Aaaa, dobro, ne vezi. Moraj da ubode, ajde. Znači, igrica baš, brate, grmi. Gle, toliko sam dobio, brate, za 4 minuta, već ću dobiti ovo. Jo, sad ulti kad dobijem, nećete znati šta se dešava da... Još ulti, da? Treba li se tučamo sad? Te bra, ne mogu verovati da ga nisam ubio. Brate moj, da dobijem 500 golda Shadow, ne ubijem ga, brad. Iznervirao sam se sad. Daj mi tih 50 golda. Okej. Opa. Samo polako. Ali dug mi nešto ulti cooldown, bro. Možda skoči lik.
Neću. Op. Moram začekam ulti. Kad dobijem ulti, bit će laganica. Opa. Kako sam ih našao, prljavo bre. Malo je prezabavan, brad. Sam ga ošamario. Ne. Dobar, ajde. Htio sam da umrem, brate, imam, u stvari nisam trebao da umrem, kako sam glup. Trebao sam minjona jednog da uzmem i onda da umrem. Dobra, ajde, nije toliko, u stvari, mislim, ba, big spike je. Ma sačekat ću, popim tavan sok, brzo se napuni gold od. Dobijete 6 golda po sekundi, tako da... Ajmo. Sad već svako Q boli, gledaj sad. BAM! BAM! Dobila je shield, zato nije bilo toliko mnogo damage-a. Malo predaleko. Kako ću, kako bi ultovao na nju da ne zna gde. Jel možemo brate ovdje? Jao, ne. Čekam. Aaaa, kako ih nisam ubio sve? Au, kako sam se sad iznervirao. Jel ima AP-a, vrat? Mrks, da. Želim čekam, kupim cijele iteme, ali da li je to pametno? Jest. Kako trash prebija, bura ovolik medlife, brad. Šta mene gađaš? Pomoć! In and out. Okej, okej. Ne, ubij me, grud vam lik.
Teo sam još jedan kill, trebalo mi 400 golda da telema ves. Kako Shaco, kako prljav heroj, kako bi ja polomio igricu kada igram protiv Shacoa, iskreno. Okej. Uuu, kako sam tera ga čuknem, bre. Kako sam hteo da ga čuknem, ne bi znao gde. Ne mogu da verujem da preživljavaju sa vanič pijem, brate, šta je ovo, bre? Znači, bukvalno one HP people, bro. Ilik nije ušao u Shaco box. Sad još. Tor, ne ve, sajte. Sljedeći put imam Rabadonče i ne bi trebalo da preživljavaju. Katarina zapravo, vrate, ima li statiga? Da li da sam uzmem static shield, vrate? Viš, 50% bonus... 120... Kako bi polomio igricu? Idem raborno stativu, verite mi. Ajde. Pusti me! Uuu, nisam ga ubio, vrlo. Dobar, imam za Rabadon. Još jedan ulti da bacim i lagani sam. Odem, hine, no, ti imam dosta para, radi. Dobar, nema ves. Sad imamo Rabadon i idemo buraz ovo tu, ne zanimam. Hoću da vidim, brad. Svojim očima koliko je broken. Uuu, ali je kukao lepo. Lepo mi trash nije loš, vrat. Ulti mi za 18 sekundi, teško mogu nešto uradim, pre toga. Što sam minjeno bacio. Ne bih htio da...
Mislim, ako nađem takvu priliku, onda bi, brate... E, bro, moram kill neki da dobijem. Želim static shift više nego leba da jedem. Da vidim zašto svi gotive to toliko. Mislim, ja bez ulti, ja sam poprilično beskoristan. A, misklikao sam. Ne, ves, imamo static shift. Ajde da vidimo šta sad radi. Ja increase to 900 against minion. Znači 900 damage zelam protiv minjona. 300 ovako. Ja imam samo 300 AP-a. Dobro, ajde. Shut down. This is freedom. Never fought. Sačekajte mene, hoću isprobam static shift, brate, molim vas. Molim vas. Neće da me čekaju. Okej, da vidim koliko sam izdalo. Iz jednog teamfighta sam izdalo 1000 damage-a ljudima. Aj, molim vas, svi kupujte ovaj item, ajde. Gle ovo. Taf, taf, taf. Da je svirio ovo? Taf, taf, taf. Iz jednog, ovo je bio, ja mislim da sam jednom, možda dva put sam prokovao. Možda sam dva put prokovao. Execute lagani. Možda sam zapravo mogu završiti. A, nisam, ne vrlo. Bolje da egzekiram. Okay. Mislim, znam da je Aram i 18 smo levali, zbog toga sve to se dešava, ali još uvek soma damage od jednog basic ataka je malo previše. Malkic. Koliko damage-a? 2000. Koliko sad? 2300. Kako ga ne ubijem? Kako da sam nerfovan? Da li da sam... Sad čekat ću ličbe im rada, ako su me imrtiran. Ja vam... OP? Ovo je OP?
Mislim, sa, kada nam sa LeBlanc to mnogo bolje zvuči, rade, nego Mavi, ja sam uzelo da probamo, rade. Ali nije ni problem na damage na heroju, nego premage, damage na mi, vi one-shotujete wave, ono iz prnjim, basicom jednim. Nije kao, brate... Ne, ne znam kako objasnim. Prema, ja udarim minjona i ode na sve njih, dobro. Znači se, ubio sam Zoe zašto sam udario minjona, brat, i samo je one shotoval. Družen, ali naporan aram, buraz, nisam očekio da će ovoliko bude naporan. Čim, koliko sam izdrao? 230, okej. Okej. Što tražimo 400 armora. Uzet ću zonju verovatno, ali ne vjerujem da ćemo ostati toliko. BAM! Slovom ga? Za malo te ubijem, brad. Ubit će me kanon, buraz. Expect je? Kako sam išao, mar ovaj Nexus, Isuse Hriste! Dokaz, ele, ovo broken, samo igrajte, bukvalno, bilo koji hero i samo ga buildite. Evo ti, Honor, Swag, Onion, ne znam ko si, ne znam šta si, ali eto, zaslužio si ga. Zaslužio si ga. 50.000 damage, brate, pakao. A ne, ovo ne može se vidjeti. To bi bilo to od današnjeg streama, eto, naučili ste Static Shift Broken, igrajte LeBlanc na midu sa Static Shiftom, bilo koje heroje što mogu da buildaju Static Shift, buildajte. Hvala puno što ste gledali i vidimo u sljedećem streamu. Ćao!